1, gubitnica. Ali sigurna sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim wafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Sjetit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Oho, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Da, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džabadeni? Svako ko pokušava da mi ukrade hranu treba da se